stvarno zadovoljstvo je što nas je prvo ovaj predsjednik odabrao da izvrši posetu u ovom vrtiću Neven. Mi smo zaista kao vaspitači i celokupan tim na čelu sa našim direktorom uložili mnogo napora uz podršku lokalne samouprave, kako je predsjednik istakao, da stvorimo zaista dobre uslove za boravak dece. Iako ima po grupama preko broja od normativa, sigurno vrata su naša otvorena za sve roditelji koji imaju decu i ovoga puta pozivam da zaista ovaj uvek ćemo izaći u susret i smestiti tu decu. Nemamo listu čekanja, imamo stručne kadrove koji zaista rade sa decom. Sad smo u jednom malo drugačijem rupu, očekuje nas proslava dana ustanove u petak, da iskoristim priliku da pozovem sve građane našeg grada, roditelje, da dođu na stadion od 17 sati, imaće šta da vide, da pogledaju šta vaspitači rade sa decom. Što se tiče uslova, zaista je ovde mnogo toga urađeno. Mi smo u našim radnim razgovorima dogovorili šta ćemo do godine raditi, jer predsednik je već istakao, oko podova nešto treba da se dovrši, ali za uslovi za boravak dece su zaista fantastični.